Dragi naši, ja sam Andreja Pavlović i sigurno me znate kao profu koji voli da kuva. Danas za vas pripremam Havaji salatu, jer ako već ne možemo da odemo na Havaji, možemo da uživamo u ovoj salati koji se lako i brzo priprema. Pripremili smo namirnice, a salatu ćemo da serviramo u pomorači. Za ovu salatu potrebna nam je kuvana piletina, mleveni ili zdrobljeni kikiriki, majonez sos, pavlaka, od začina so i peršunov list. Za dekoraciju koristimo čeri paradajz i zelenu salatu i na kraju serviramo salatu u pomoranču. Prvo što radimo jeste da piletinu isečemo na kockice. Kada smo iseckali piletinu, dodajemo so. Budite obazrivi što se tiče soli, jer dodajemo i kikiriki. Ako je kikiriki slan, onda moramo da vodimo računa da ne presolimo ovu salatu. Ovu salatu povezujemo majonez sosom, dodajemo majonez sos. Zatim dodajemo kiselu pavlaku. I sve lepo pomešamo. Kada smo sjedinili salatu, sečemo pomarandžu. Na polovine i cedimo je. Ovaj sok od pomoranđe malo dodajemo u salatu kako bi poboljšali ukus. I ostatak pomoranđi cedimo i možemo da se osvežimo ceđenom pomoranđom, a ove korpe koristimo kako bi servirali salatu. U izdubljene pomoranđe stavljamo kao podlogu list zelene salate. A zatim punimo pomoranđe Havaji salatu. Thank you.
uzimamo cherry paradajz, sečemo na polovine kako bi dekorisali ovu salatu. Na kraju dodajemo malo peršunovog lista. I još malo na sredini zelene salate. Ostatak ove salate možete da servirate pojedinačno u činiji, a možete da i napravite kanape sa baget hlebom. Profa vam želi sve najlepše u 2023. godini i nadam se da ćemo zajedno uživati u zdravim, ukusnim, sitnim zalogajima.